Dobrodošli ljudi u još jednu novu epizodu. Danas ćemo igrati First Touch Soccer. Izvinite zbog ovog vašeg izgovora. Njega smo zamijenili sa Dreaming Soccera jer je jednostavno bolji, pa hajde da počnemo. Znači, jako je velika razlika koliko je First Touch Soccer bolji i bolja je grafika i sve jednostavno. Vidite to je dobar. Mislim da ćemo možda još malo igrati na kanalu Dreaming Soccer budući. Ne, ovo je ovo. Ništa, gubimo jedne razlike. I može to Inače, izvinjavam se zbog vaše kvalitete prošlog videa i jako je loš video, ono što sam stavio recenziju telefona. Izvinjavam se zbog toga. Šanse. Ne. Ovdje. Ja sam ispao ovo. Ništa. Da, možem reći, pokušao sam instalirati FIFA. Ali kako zove, ono zauzima gigabajta, meni ostaje nešto prilike još pola gigabajta, tako da ne je naša nikako ne pola. Ovo je tako za Obama. I to gol. Znači 1-1. Samo takav gol. Sad cilj nam je povesti. Ali to ti